Pre mnogo godina sam se upoznao sa vinima vinarije Aleksandrović. Kvalitet vina bio je tako dobar da me privuklo da dođem na lice mesta i da zapravo vidim kako se ona prave, stvaraju. Danas, posle svih ovih godina, mogu da kažem, bilo sasvim logično postajem član kluba i da nastavim da se družim, da kroz ta druženja gledam kako vinarija raste i kako vina postaje sve bolja i bolja. To druženje realno nema cenu, ono predstavlja najveću dobit ovog kluba. Mislim da posle ovako jednog lepog dana provedenog u vašoj kući, u vašoj firmi, dosta je teško ne biti subjektivan. Ali ovo što sam rekao, mislim da je samo mali deo istine, a sve ostalo, svi drugi moraju da dođu i da se lično uvere.